Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras ćemo u prvom planu predstaviti jednu zaista interesantnu obrazovnu ustanovu, Univerzitet Metropoliten. A cilj ovog univerziteta, kažu, da je da doprinese obrazovnom, kulturnom, ekonomskom i socijalnom napretku Srbije, obezbeđujući napredne, osnovne i diplomske akademske studije u oblasti informacionih tehnologija, umetnosti i menadžmenta, kao i kontinualnu profesionalnu edukaciju. Univerzitet Metropoliten studentima pruža upoznavanje savremenih tehničkih koncepata i prakse u nekoliko naučnih i umetničkih oblasti, informacionih tehnologija, menadžmenta IT sistema, operacionog menadžmenta, marketinga, menadžmenta u sportu, grafičkog dizajna i dizajna interaktivnih medija. To je bilo par uvodnih reči o Metropoliten univerzitetu, a nešto više reći će nam naš večerašnji gost, dr. Dragan Domazet, rektor Metropoliten univerziteta. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo ja na samom početku kazah par reči o tome šta Metropoliten nudi studentima, pa da nam vi kažete nešto šire o ovome što sam ja rekla u uvodnoj reči. Pa, Univerzitet Metropoliten je sad osnovan pre 10 dana, je dobio akreditaciju i po tome je možda najmlađi univerzitet u Srbiji, mada mi smo počeli da se bavimo obrazovanjem 2005. godine, znači ove godine slavimo petogodišnicu postojanja, ali smo to radili preko Fakulteta informacionih tehnologija. Pošto smo rasli dosta brzo, mislim svake godine smo praktično za po 50% otprilike povećavali broj studenata, broj programa, broj ljudi koji rade, površinu koju koristimo kao poslovni prostor. Sad smo došli do nivoa da možemo da postanemo univerzitet i mi smo prošli svu tu akreditaciju, imamo 10 akreditovanih programa na sva tri nivoa i ovo što ste vi sad govorili, to su programi koje nudimo za osnovna istraživanja, to su tih 7 programa. Počeli smo sa informacionim tehnologijama, onda smo prošli sa menadžmentom IT sistema. Šta je razlika? Tu nema programiranja, ali tu se uči kako da se organizuje sistemi da rade, da se održavaju, da se prodaju i tako dalje. Onda imamo operacioni menadžment koji govori o tome kako da se organizuje ili proizvodnja ili pružanje usluga, znači sve ono što prati glavnu operaciju, nisu to velike bankarske transakcije, to je onaj realan rad i praktično pokriva sve vrste poslovanja. Znači, operacioni menadžment je zamišljen da podrži takvu vrstu poslovanja. Marketing, već svi znaju da danas je sve više i teže nešto prodati i firme sve više traže sposobne, kreativne marketing menadžere koji znaju da predstave proizvode firme, da znaju šta tržište traži, kako da se to proda i mi smo to na bazi opet nekih američkih iskustva napravili jedan vrlo atraktivan program u tome. Ono što imamo možda u okviru Fakulteta digitalnih umetnosti, dva programa koje su specifična, jedan je oko dizajna štampanih medija, publikacije, plakate i tako dalje, a drugi je vezan za interaktivni dizajn. To je web dizajn, to je animacija, to je 3D modeliranje, to je modeliranje kompjuterskih igara i tako dalje. Znači, jedna vrlo savremena stvar i mogu da vam kažem da taj program ima i najviše interesovanja. Iako je najskuplji. To znači da kad je nešto stvarno traženo i dobro, da je onda može da... Ljudi su prepoznali nešto novo što do sada nisu bili u mogućnosti da sebi priušte. Kad smo već kod novina, Metropoliten univerzitet je pionir u jednom novom načinu studiranja. U pitanju je studiranje na daljinu ili preko interneta. Da nam pojasnite kako se zapravo zove to tačno i šta zapravo predstavlja, na koji način to studenti mogu da studiraju na daljinu. Pa mi smo i pionir, a samim tim i lider. Mislim, doduše neko će reći pa nije teško biti prvi u Srbiji kad si prvi počeo, ali treba se prvi setiti. Ja sam dugo živo i radio u inostranstvu i u Americi, u Singapuru, vidio sam šta se dešava u svetu. Kad sam se vratio, vidio sam šta nedostaje našem obrazovanju i kažem, uvek kad nešto startujete, bilo koji biznis, treba da ponudite nešto što konkurencija ne nudi. Jedna od stvari koje smo ponudili, a ima i još nekih stvari o kojima mi je govorio, to je učenje preko interneta. Znači, vi imate svoj računar, imate pristup internetu. Ako se učlanite, odnosno upišete na fakultet, dobijete lozinku. Kad dođete tu, zavisi šta ste upisali, vi
recimo, ako ste prvu godinu bilo čega upisali, imate 5 predmeta u jednom semestru, kliknete jedan predmet, vidite 15 predavanja, 15 nedelja, hoću predavanje da slušam, pojavi se predavanje, vidite sada slajdove i slušate glas profesora ili vidite i profesore koji to priča, vi se zavalite u fotelju, slušate ga, nešto vam nije bilo jasno, vi zaustavite, vratite se ponovo, poslušate i tako možete koliko hoćete puta, kad hoćete. Hoćete ako radite, možete uveče, ako vam se noću sluša, noću, subotom, nedeljom. Znači, to je vrlo važno i zgodno za one koji su zaposleni i oni koji žive u malim mestima gde nemamo univerzitetske nastave. Jer život u velikim gradovima, pogotovo u Beogradu, je jako skup. Tako da je ovo mnogo jeftinije. Prvo su i školarine nešto jeftinije, uglavnom, a s druge strane štednje na samom boravku. Vi možete u Beogradu upisati neki državni fakultet, pa mnogo više će vas koštati zato što treba boravak da plaćate. A kad živite u svom mestu, vi to živite kod roditelja, pa ne morate da plaćate, srećom. Tako da je to mnogo povoljnije. Onda nije to samo snimljeno predavanje. Svaki student dobije tekst predavanja na 20 stranica koje može da preuzme, da isprinta ako hoće, da čita kao skriptu sa slikama, on može da uči. Onda dajemo test pitanja, jedan mali test. Hajde da se testirate kad ste to proučili, da ste dobro shvatili. Da ste dovoljno shvatili. Pa imate tri puta da polažete. Sistem vas ispituje i dobijete poen ako ste položili test. Ako ste više od 50% odgovora tačno dali, ponudujem se 3, 4, 5 odgovora, vi treba da kliknete ko je tačan. Onda imamo diskusiju. Profesor otvori temu. Dobro, ovo smo slušali. Evo, pitam ja vas, šta vi mislite o tome? Onda studenti diskutuju preko interneta, obično to kasnije noću, puno oko ponoće. To je zanimljivo zato što zagovarate timski rad. Eto, da pojasnimo da tu može što više timskog rada. Danas ljudi sve radi u timu i naročito negujemo ne samo da dobiju savremena znanja, nego i potrebne veštine. Danas vi znate, pošto ste zaposleni, koliko je bitno na poslu znati i komunicirati s ljudima. Razgovarati, konfrontirati stavove, da se ne svađamo, da budemo kulturni, ali i poslovni. Tako da mi negujemo posle svakog predavanja diskusiju i zamislite sad 3 godine koliko traju studije, po 5 predmeta u nedelji koje slušate i uvek imate sličnu stvar, posle 3 godine vi ste naučili da debatujete. Vi ste naučili da iznosite svoje argumente. Svoje mišljenje i da branite. Vrlo važno je da slušate drugo. Tačno. I da poredite argumente i snaga argumenta da pobeđuje, a ne snaga fizička. Jakog govora i glasno govora. Tako da vaspitavamo. Onda ima pokazni primeri, vežbe. Ono što mi želimo da postignemo, to su praktična znanja koja će biti primenljiva i metodologiju koju primenjamo, to je da naša potpuno specifična stvar, to nema ni jedan fakultet. Mi imamo metodologiju interne recenzije kvaliteta svih nastavnih materijala i svake nedelje se rade domaći zadaci sa ciljem da student iz cuga, što bi rekli, položi ispit i završi godinu. Nama nije cilj da obaramo studenta. Nema poklanjanja ocena, ali mi želimo da ih naučimo. I onaj student koji položi sve ove zadatke, projekat koji radi, on garantovano polaže. Tako da uspeh i prolaznost na našem univerzitetu je relativno visoka. Jedino onaj koji stvarno neće ništa da radi, on pada. Prosto pada. E, samo mi recite, pošto je ovo jedan zanimljiv, kako